Ovo je najbolesnija nagradna igra koju sam ikad video na Instagramu. Sigurno ste vidjeli one nagradne igre u kojima influenceri kažu da zapratiš taj profil i sve profile koje taj prati da bi dobio neku od nagrada. Nekad je to telefon, nekad je auto, nekad je samo hladan, dobar keš. Tako funkcioniš u normalnom svijetu, ali ne u Zrenjaninu. Ako ne znate, u Zrenjaninu već 16 godina voda nije za piće. Ne pričamo o vodama u rekama ili jezerima, ne. Voda koja ti izlazi iz česme je bukvalno otrovna. Koliko stanje stvarno loše? Pa u Beogradu se dele iPhoni, automobili, keš. U Zrenjaninu, ako zapratiš profil, lajkuješ i taguješ dve osobe, možeš da dobiješ 3 puta balon od 10 litara vode. Kada sam ovo video, shvatio sam